Pa vi znate da Pirot je po tradiciji voli vojsku i ja bi zaista bio najsrećniji ukoliko se vojska vrati u ovu kasarnu. Ja se zahvaljujem Ministarstvu odbrane i ministru na jednoj konzistentnoj priči. Imamo dobru saradnju prilikom predaje stanova i komercijalizacije vojne imovine i tad je najavljena mogućnost vraćanja vojske u Pirotu. Da li će se to desiti, verovatno će to generalštab odlučiti. Sa naše strane, mi smo svesni značaja. Ovo zaista jeste nova fabrika u Pirotu ukoliko se to desi i mi ćemo iz lokalne samouprave sarađivati sa ljudima iz Ministarstva odbrane i sve što je u našoj moći, naravno angažovanje i sredstava i javnih preduzeća u sređivanju potrebnih stvari da se ispune uslovi da se vojska vrati, mi ćemo učiniti.